I umjesto uobičajene ankete na kraju dnevnika slijedi jedna posve neobična priča. Televizija Bosne i Hercegovine ima dosta arhivskog materijala iz rata koji nije mogao biti objavljen u ratu, a ni malo poslije rata. U tom materijalu ponegdje ima i dosta komičnih scena. Neke od njih sada možemo objaviti i porazgovarati sa preživljima, odnosno živim učesnicima tih drama. Imamo se ovako od srca nasmijati. Evo što je naša kamera zabilježila prije 5 godina, kada je nakon jedne granate ispaljene na Sarajevo strah obuzeo jednog Amidžu i njegovog bratića. Hvala na pažnji, doviđenja. Ako neće, pa to bi bilo već postavo, neće. Amidža, ne da. Dobro, Amidža. Dragi mi, Amidža. Amidža, nemoj, ne da. Amidža, ne da. Dobro je, kreće, Amidža. Dobro je. Amidža, neće, Lutko, neće, pa to bi bilo već postavo, neće. Amidža, ne daj, Amidža. Ne, neka boga ti što će prepadnu u tata. Šta uradiš, majko moj? Sine, šta nam uradiš? Amidža, duboko uradiš, Amidža. Amidža, nemoj, ne daj, Amidža, ne daj. Dobro je, kreće, Amidža. Neće. Amidža, ne daj, Amidža. Ne, neka boga ti što će prepadnu u tata. Neće. Ja sam Ibro Arapović, Amidža Senadov. Ja sam Senad Arapović, nečak, ovo mi je Amidža. Što se lično mene tiče, za mene nije strašno bilo, samo malo je bilo neugodno zbog djece, što su mi se djeca bila prepala i vidim da su bila tek sada uzbuđena djeca i prepadnuta. Mislim, vidjeli ste ono šemaranje, trljanje od prilike oko srca, ono, ne znam, šta se radi u tim trenucima. Šta vam je rekao doktor Vujović? Pozdravlja se sa mnom i pita me kako ste mi moja medijska ličnost. I ja sam njemu odgovorio, lahko je vama, doktore, jer nije na vama, nego je na meni. Zafrkavat se. On je meni odgovorio da se ne zafrkava, da ozbiljno govori, da me je vidio na televiziji insert kako me unose u auto. Amidža, nemoj, ne da, a? Amidža, ne da. Dobro je, kreće, Amidža. Kako bih vam ja to objasnio šta znači taj izraz? To bi otprilike izgledalo nekako... Nemoj se prepadat, jer meni nije ništa. Ovo što mi je rekao, jel, Kinče, što se prepadnu, jasno mi je bilo što otprilike što mi kaže. Ovo je jedna od rijetkih ratnih priča sa sretnim epilogom. Amidža Ibro je dobro i zdravo, Senad se oženio i ima sina, a Amidžin sin je u Americi. Da li ste vi bili svjesni da vas snima kamera televizije Bosne i Hercegovine? Nisam nikad znao za to do dan danas. Niti sam kada prije vidio ovaj snimak do sada. Dobro, Amidža, dragi Amidža. Amidža, nemoj, ne daj, a? Amidža, ne daj. Dobro je, kreće, Amidža. Amidža. Još da mora razvadi u ovom vodi. Amidža, dragi. Neće, Lutko, neće, pa to bi bilo već postavo, neće. Amidža, ne daj, Amidža. Ne, neka boga ti što će prepadnu u tata. Nije, da si. Šta uradiš, majko moj? Sine, šta nam uradiš? Amidža, duboko uradiš, Amidža. Amidža, nemoj, ne daj, a? Amidža, ne daj. Dobro je, kreće, Amidža. Neće. Amidža, ne daj, Amidža.